Nizale su se surove odmazde, masovna pogubljenja, svakodnevna streljanja. Ustanak se gušio terorom. Potreba za taocima nad kojima bi se odmazda izvršavala rešena je jednostavno. Svi jevrejski muškarci trebalo je da budu internirani u na brzinu osnovan logor. Taj logor bio je poznat pod imenom Topovske šupe kod autokomanda. Deportacije su bile svakodnevne. To znam da smo bili na jednom kamionu, jednom otvorenom kamionu. Mislim da je ovaj naš čuvar bio sam ili su mu možda dali još jednog naoružanog, ali nismo ni mislili ni imali kuda da bežimo. E sad mi smo došli na to, te Topovske šupe, odjedan puta je bila jedna velika gomila, doveli se iz celog Beograda stotine, hiljade ljudi i smestali su nas u onih nekoliko zgrada koje su tamo bile. Su bile dole konjušnice, a gore vojnički stanovi. Tamo su nas dosta stisnuli, kao što se kasnije to videlo u logorima, po 3-4 na jednom. Nisu bili ni kreveti, nego tako neki mali sloj slame i na tome smo mi ležali. Bila su dva perioda, prvih možda nedelju ili desetak dana. Išli smo da radimo u tim istim grupama kao što smo ranije, samo su nas dovodili iz Topovskih šupa. Ja ne sećam se više šta. Znam da sam negde u svom dnevniku napisao da smo imali neke strašne radove, ne znam više šta. Jednog dana sam uspeo da se ubacim u tatinu grupu, on je radio negde dole blizu železničke stanice sadašnje. Nekoj, ne znam ni ja, neka nemačka kasarna, postavljali smo neke drvene podove, sećam se, to je bio kao vrlo elegantan posao, jer nije bio težak, nije bio ovaj, obično smo nosili stvari teške i tako dalje. I na taj rad smo išli, čini mi se, oko prvih desetak dana. Onda su bile i bili su satovi posete. Žene su dolazile, ako su znale da je neko na nekom radnom mestu, moja mama je dolazila tamo na stanicu. A bilo je čini mi se, jer bilo u nedelju, ja mislim, 2 sata popodne da su bile posete. Jedan od onih koji je bio kod nas, on je bio u Topovskim šupama, pa je mama mene molila da ja idem u Topovske šupe da mu nosim pakete. I tamo sam ja prvi put videla tu strahotu, ali nisam mogla da uđem. Naravno, u Topovske šupe, nego sam samo išla peške, jer za Jevreje bilo zabranjeno da se voze. Mi nismo znali i nije nam bilo jasno da smo mi tamo određeni za smrt, ni za šta drugo. Mi se nismo osjećali kao osuđenici na smrt. Mi smo mislili da smo mi tu sa svom vikom i svim batinjanjem i sve što je bilo. Mi smo mislili da se, bila je naša opšta ideja tako da Nemačka, pošto je u tom velikom ratu, ona treba radne snage i radne ruke i nas će sve negde da istransportiraju negde u Nemačku, u Poljsku, ko zna gde da radimo. I mi smo čak onda imali tu čuvenu lozinku kao za samo utehu, pa oni nas neće ubiti zato što mi smo njima potrebni. Bilo je izuzetaka, ja se sećam da je bilo ljudi koji su pali u očaj, bilo je samoubistva sa vešanjem, skakanjem, sa žiletima, ljudi koji nisu više mogli da izdrže, ali uglavnom čitava, mislim, to je najvažnije razumeti da mi nismo osjećali da smo mi osuđeni na smrt. Nama to nije bilo jasno. Kao što ne znam tačno definiciju Jevrejina, tako ne znam ni kako su oni definisali Cigane, ali doterali su ih uglavnom sve. Njih su odmah tukli i vikali na njih. Bilo je očigledno da oni njih smatraju nekom još mnogo nižom klasom, nešto kao životinjima sa kojima se može sve raditi. Oni su bili kod nas, mislim, dan ili dva. I pošto ih je bilo puno sa tim njihovim violinama i instrumentima, oni su sastavili neki veliki orkestar koliko su mogli. Nisu ni vežbali puno i odsvirali su nekoliko komada, između ostalog
Rosinijeve u vertiru za Seviljskog berberina. Oni su to odsvirali tako prilično lepo. E, malo kasnije, ja mislim istog dana, Nemci su sve njihove instrumente slomili na komade, zgazili, napravili jednu veliku vatru, spalili i tu su ih već čekali kamioni i onda su ih... Ja se ne sećam batina, ja se ne sećam ni smrtne opasnosti, jer tog berberina kad čujem, ja uvek zatvorim uši. U oči ja vidim te ljude koji su posle vodili. Svako jutro u 6 sati bio je stroj, čitali su spiskove. Ono najstrašnije što je bilo da su tamo je bila neka kao uprava logora Jevreji koji su morali te spiskove da sastavljaju. Nemci su im rekli da sutra pripremite 200 ili pripremite 300 i gotovo ujutru su čitali. I mi nismo znali da se odande ide pravo u smrt, ali imali smo neko strašno osjećanje. Ono ujutru, buđenje i onaj stroj ujutru, to je nešto što mi je možda još i sada u živcima jedino ostalo. Ujutru kad se probudim, ja odmah očekujem da će se nešto dogoditi. Posle toga je onda ceo dan bio manje više dosadan, miran, ravnodušan. I onda, onda su odjednom... uvideli da više nema topovskih šupa. Ja nemam kome da nosim pakete, jer svi su nestali iz topovskih šupa. Mi nismo znali o čemu se radi, ali samo znali smo da više nema topovskih šupa. Logor je čuvala policija Rajha, ali su streljanje izvršavali pripadnici Wehrmachta, regularne vojske. U novembru 1941. godine logor u topovskim šupama prestao je da postoji. Za nepuna 3 meseca, u svega par izuzetaka, svi zarobljeni jevrejski muškarci bili su pobijeni. Holokaust je bio u punom jeku. Jevrejski muškarci su pobijeni, ali ostali su članovi njihovih porodica, žene, deca i starci. 26. oktobra 1941. godine šef vojnopravnog štaba Harald Turner naredio je da se žene i deca Jevreja i Cigana u najskorije vreme prikupe u sabirni logor i da se ovaj element nemira iseli i time ukloni iz srpskog prostora. Sajmište samo što nije preuzelo svoju strašnu ulogu. Između 8. i 12. decembra slati su spiskovi koje su raznosili policajci, srpska državna straža koja je raznosio, ne znam, po kućama, pozivi jevrejkama da jevrejke, deca i po neki stariji jevrejim koji nije odveden u topovske šupe, da se prijave tog i tog dana u Đorđa, odnosno kako je pisalo Đorđa, Vašingtona, taj broj, to je bila jevrejska policija. Sa sobom su morali poneti hranu za 3 dana. Morali su zaključati svoje domove i ključeve sa obeleženim imenima i adresom predati policiji. Prvo su pozvali, ne znam, moje tetke, ove koje su prešle iz Saterazija kod nas, pa onda još neke tamo. U svakom slučaju, poslednja koja je bila pozvana, osim mene i mame, je bila baka sa još nekim tetkama. I onda smo mi išli da je pratimo. Ta slika je bila užasna. Mislim, ona je, mislim, 10. 9. ili 10. morala da se javi tamo u ulicu Đorđa Vašingtona, koja je bila policija za Jevreje. Tamo su ih upisivali, tamo su svi po snegu i ledu morali da čekaju, ne znam ja koliko, zato je znam šta je tamo bilo i zato mi je krivo što nema tih spiskova uopšte, jer ja znam, ja sam bila prisutna kad su ih popisivali. I, i onda je mama htela da ostane sa svojom majkom, ali pošto sam ja bila sa njom, ja sam kazala pa imaš za koga da živiš i na kraju, ja 14 i po godina šta da vam pričam,
I onda ima mama za koga da živi, osim toga tata je u zarobljeništvu, moj brat je negde u Italiji. I nekako ona teška srca se oprostila od bake koju su utovarili na otvoreni kamion. Ja dalje ne znam lično šta je bilo, ja samo znam, posle sam čula da su preko tog pontonskog mosta, preko Save, preneti na sajmište. Osmog decembra Judenlager Zemlin dobio je svoje prve zatočenike. Kad smo stigli tamo, bili su tamo već žene i deca koje su stanovali u jevrejskoj sinagogi iz Banata, iz Bačke. Videla sam velike kamene ploče, prozore gore visoko razbijene, hrane nema, hladno. Psihoza grozna. Nisam dalje mislio o ničemu drugom. Nadala sam se da će stvarno se ići negdje. Mi smo dobili u sredini tako mesto sa strane. Bile su ove kreveti kao tri. Mi smo bili u sredini. Dobili smo slamu. Bila je već tamo slama. Još nije bilo ništa organizirano. Oni su to sve na brzu ruku napravili. Mislim da je bilo tri ili četiri ovih toaleta gde se čuči za sve ove ljude koji su bili tamo. Naša mama nas je prala svakog dana. Donela je od kuće jedan veliki lavor i tamo u sredini tog velikog, tamo okolina, taj cviti krevet ili kako da to zovem, tamo je bila jedna velika peć. I tamo nas je prala svakog dana i svi su gledali kako nas pere. To je veliki paviljon bio. Govorilo se da ima 4000 djece i 3000 žena. I 200, oko, ma nije bilo 200. Nešto stariji muškaraca i nešto nedozreli dječaka. Onako što nije zapalo sa majkama do 14 godina. U tom međuvremene su 15, pa su bili ni samo ni vamo. I bilo je nešto malo starijih ljudi, vrlo malo. To je bila zima. To je bilo 8. decembra 1941. To je bila jedna od jako, veoma hladnih zima. 1941, 1942 su bile veoma hladne zime. Bile su velike peći zidane po sredini tužinom. I one su se ložile kad je bilo drva. Žene su prenosile preko Save, se cijepanice prenosile i donosile su drva kad su davali. Ali to je, što kažu, ko kap vode u more. To je ladno, ogromno. Ali dođemo nekada pa se malo priljepimo u te peći. Tako to. To je sve bilo. Slabo leto bilo je. Paviljoni su bili kazani. Skoro čitav red, kazan do kazana. I tu su kuhale naše žene, ono što im donesu. Vrlo često je bilo nestane. Hrane, stoji svijet, nestalo hrane, nema. Imali smo nešto, neku vodu sa kostima i sa kupusom. A ujutro jedan komad hleba, mislim, ne znam, sa nekom tekućinom, neću da kažem kafom ili čaj. Meni je jako prijalo, jer ja sam mrzela da jedem. Ali posle nekoliko dana sam bila jako gladna. Jedna kriška hljeba se dobijala. A ako je bilo kukuružni hljeb,
onda je bilo onako kao jedna šibica, uglavnom. Glad. Glad. Sećam se da sam ponela neku knjigu sa bajkama i to mi je prvo, onda sam strašno plakala. Neko mi je to odmah drugog dana već izvadio iza toaletsku hartiju potrebno. To je bila velika tragedija u mom životu, zbog knjige. Posle tri dana sam već imala vaške. Inače, nekad je dolazio kamion krompir, recimo kad je došao.